I što hoćete? Da nam sa Sevadom, Palavlić i Čemanom i tri sudije, od koga je jedan šiptar, što god ko mislio, baš me brige, i ne treba da objašnjavam ja šta znači za Srbe ovakvim konstelacijama i Kosova i svega drugo, da dođe neko iz Albanije, šiptar, da nama kaže šta je pravo. Ma molim vas, nemojte nam to raditi. Dakle, pričajte o diskriminaciji, o čem god hoćete. Diskriminaciju vršite odnosno na nas. Pravite nas ovdje nedostojni. Pravite glupe i ove institucije i nas sve pojedinačno.